Katarina Đorđević, mis turizma jugoistočne Srbije. Katarina, dobar dan i dobrodošla u Belami popodne. Dobar dan, bolje vas našla. Samo da ti kažem, napravila si mini pometnju po televiziji. Meni bilo teško malo pre da se skoncentrišem, zato što su svi ovde vršljali iza kamera na sve strane. Tako da, ovde si nam podigla si na temperaturu u studiju. Je li tako uvek kada se ti pojaviš? Pa uglavnom da. Kako reaguju muškarci i da li ti to smeta? Pa u nekim momentima mi smeta, ali prihvatljivo je. Zbog čega? Jesu na Valentini? Pa ima i takvih. I je li imaš neki savjet evo za sve devojke kada se to dogodi, na koji način da se odbrane? Pa jednostavno da ne primećuju, već da ignorišu i da se koncentrišu na ono što rade. Ti si mis turizma jugoistočne Srbije za 2016. godinu. Kada se je to održalo? Održalo se prošlog petka ovde u Nišu u hotelu Zeleni Vir. Počelo je od 8 časova, bilo je 15 učesnica širom Srbije i onda sam slučajno sasvim pobedila. Slučajno sasvim? Da, stvarno. Pa jesi se nadala? Pa ovog puta se nisam nadala pobedi, ali eto, stvarno bila je jaka konkurencija ovog puta. To su inače prvakinje, tako da stvarno je bilo onako teže malo i nisam se uopšte nadala. Jesi ti od malena, da kažem, misica ili je to krenulo od skor? Pa ovako, ja se bavim profesionalnim manekenstvom 6 godina. Bila sam mis Niša prošle godine. Tu je bilo 250 devojaka. Kaži mi kako reaguju, neću te pitati da li imaš dečka, momci, kada kažeš da si ti mis Niša. Pa postoje i zavidnih i postoje... Zavidni muškarci? Što, hteli bi oni da budu mis Niša, šta? Pa ne bih rekla stvarno, ali eto, postoje zavodne i devojke, tako da meni to ne smeta. Jel si dobila više prijatelja kada si postala mis Niša prošle godine ili su se razbežali od tebe? Pa neki su nestali, neki su se pojavili u mom životu. Pa dobro, to je ta neka prirodna smena koja se uglavnom dešava kada se dešavaju tako neke krucijalne stvari u životu. Koliko si se dugo pripremala, to je kako izgledaju pripreme? Da to traje jedan dan, odeš kod frizera, središ se, lepo se naspavaš i dođeš tamo i sijaš? Malo više od jednog dana, mjesec dana smo se pripremali za ovu manifestaciju. Znači sve 15 devojke, one su imale neki tretman da se pripremaju ovde u Nišu, pošto je prošla pobednica pobedila i onda se opet ovde održavalo u našem gradu. Tako da smo imali sređivanje, vežbanje, škola za manekene ovde u Nišu. Hod, sve smo imali ovde, a ipak meni je potreban jedan ili dva dana da sve to sredim. Je li imaš podršku porodice? Šta ti kažu roditelji? Ti si također i student, to da spomenemo. Da, studiram medicinu. Mogu da kažem da od svojih roditelja imam jako veliku podršku. Znači, to mi je najbitnije u životu. Prvo oni da me podržavaju, pa ostali. Da li se pripremaš sada za nešto novo ili su ti se možda otvorila neka nova vrata pa ćeš to da iskoristiš i na poslovnom planu svoju lepotu? Pa mogu da kažem da mi, naša agencija se bavi i radimo i spotove i svakakve različite i humanitarne i ovako manifestacije, tako da skoro svakog dana smo u nekim obavezama. Stalno se slikamo za časopise i tako. Da li se ti, Katarina, osjećaš kao najlepša Nišlijka? Pa prvi put kad sam pobedila bilo je tako sad. Stvarno mislim da ima dosta jako lepih devojaka koje treba da se prijave, da pokušaju. A šta oni to tamo traže? Koji je to X faktor? Kao ona ima nešto? Šta ona ima nešto? Je li toliko važan fizički izgled, kako ona izgleda, njena kilaža, kosa i tako dalje? Ili šta je najvažnije? Pa mogu da vam kažem da je najvažniji šarm. Znači da ne samo hod, šarm, sve ostalo uz devojku može biti lepa koliko hoće. Ona mora da ima taj neki šarm da pridobije publiku. A koja je tajna tvog šarma? Kako si ti to pridobila publiku? A to vam neću otkriti. A možda da nas posavetuješ pa da nam kažeš kako da šarmiramo inače? Pa ništa, treba da bude opuštena, jednostavno da se trudi.
A opuštena da se trudi? Da, da bude opuštena, znači, sa publikom, da bude nasmejana, da ima taj neki šarm, pozitivnu energiju. Jednostavno da se trudi u svom poslu, da bude uporna. Da. Kako ti pronalaziš granicu između toga da ono što ti, recimo, izneseš na sceni, bude onako, valjda potreba postoji granica između kulturnog i onako vulgarnog, ali opet se tu negdje i koketira. Na koji način? Pa mogu vam reći da sad baš to sam htjela da spomenem. Znači, mi na izboru za mis imamo uglavnom tri varijante koje iznosimo sa sobom. To su dve večernje haljine i kupaći kostim. Šta je teže da se iznese, kupaći ili haljina? Pa kupaći je najteže da se iznese. Treba jer opet se uvlači stomak. Tu postoji naravno trema, pošto je uvek... Celulit, nije trema nego celulit. Šalim se. Pa ima, dešavalo se tako. Pa normalno, da... Bože, i devojka koja izgleda savršeno imaće tremu jer je prevelika zdrava publika. Zdrava žena, pa šta ako ima celulit? Sad ne možemo mi svi da ispratimo taj tempo Hollywooda. Ali koliko je jak kod vas taj hollywoodski pritisak da morate da budete savršene, a ne možete? Pa nije toliko baš jak. Tako da svaka devojka trudi se na svoj način. Da, manji novac u igri, zato. Manji novac u igri i onda manje zahteva, verovatno zbog toga. Za sam kraj nije nam ostalo još mnogo vremena. Katarina, koji su ti dalji planovi? Gdje ćeš još da zablistaš? Pa trenutno studiram, znači medicinu, to mi je u prvom planu. Radimo dodatne neke spotove, razne manifestacije, slikamo se za novi časopis koji će biti uskoro u prodaji, tako da radimo svašta nešto. Časopis je naslovna strana ili? Naslovna strana bit će sličan kao top model žena, znači ne znam tačno sada da vam kažem kada će to biti, ali imat ćete prilike da gledate uglavnom sve devojke iz Srbije koje se bave manekenstvom, moći ćete da ih vidite u toj novini. Lepo, hvala Katarina na gostovanju, nadam se da ti je bilo prijatno. Mi polako prelazimo na jednu kratku pauzu, pa odjavljujemo ovo poslednje popodne za ovu nedelju.